Poglavlje 10. Jonah. Eliflam Ra, ovo su reči mudre knjige. Zašto je čudno ljudima što mi objavljujemo jednom između njih? Opominji ljude. A one koji veruju obraduj da ih iskrena dela koja su uradili čekaju kod njihovog gospodara. Ali, nevernici govore, ova je, zaista, očiti čarobnjak. Vaš gospodar je Allah, koji je stvorio nebese i zemlju za šest dana, a onda se uzvisio nad prestolom, on sve određuje. Niko neće moći da se zauzima ni za koga bez njegovog dopuštenja. To je Allah, vaš gospodar, pa samo njega obožavajte. I zašto pouku ne primite? Njemu ćete svi da se vratite, to je Allahovo istinsko obećanje, on, zaista, iz ničega stvara, i posle će ponovo da vas proživi, da bi po pravdi nagradio one koji budu verovali i dobra dela činili. A one koji ne budu verovali čeka piće od ključale vode i bolna patnja, zato što su bili nevernici. On je taj koji je sunce učinio izvorom svetlosti, a mesec sjajnim, i odredio mu je položaje da biste znali broj godina i računanje. Allah je to sa razlogom stvorio. On potanko izlaže dokaze i znakove ljudima koji znaju. U smeni noći i dana i u onom što je Allah stvorio na nebesima i na zemlji zaista postoje dokazi za ljude koji se Boga boje. Zaista onima koji ne očekuju da će pred nama da polažu račun, i koji su zadovoljni životom na ovom prolaznom svetu, koji su u njemu smireni, i onima koji su ravnodušni prema našim rečima i dokazima. Njihovo prebivalište će da bude pakao, zbog onoga što su zaslužili. One koji veruju i rade dobra dela, njihov gospodar će, zaista, da učvrsti i uputi zbog njihovog verovanja. Ispod njih će u raju reke teći u vrtovima uživanja. Njihova molitva biće u raju, uzvišen neka si, Allahu, i pozdrav njihov biće, mir Boži, a njihova poslednja molitva, hvala Allahu, gospodaru svetova. Kada bi se Bog odazivao molbama ljudi, kada traže zlo onako brzo kao što im se odaziva kada traže dobro, oni bi, u istinu, stradali. A mi, ipak, ostavljamo da lutaju u svojoj osionosti oni koji ne veruju da će pred nama stati da odgovaraju za svoja dela. Kada čoveka snađe nevolja, on nam se moli skrušeno ležeći, ili sedeći, ili stojeći. A čim mu otklonimo nevolju, on nastavlja da se ponaša kao da nam se nije ni obraćao molbom zbog nevolje koja ga je zadesila. Tako se nevernicima čini lepim ono što su radili. Mi smo narode pre vas uništavali zato što nisu poverovali kad su im poslanici njihovi jasne dokaze donosili. Nisu hteli da veruju, tako mi kažnjavamo narod nevernički. Zatim smo vas, posle njih, učinili naslednicima na zemlji, da bismo videli kako ćete da postupate. A kad im se uče naše jasne reči, onda oni koji ne veruju da će da stanu pred nama govore, donesi ti neki drugi kuren, ili ga izmeni. Reci, nije moje da ga ja sam od sebe menjam, ja sledim samo ono što mi se objavljuje, ja se bojim, ako budem nepokoran svome gospodaru, patnje na velikom danu. Reci, da Allah nije hteo, ja vam kure ne bih učio, niti bi vas on njime podučio. Ja sam pre poslanstva dugo boravio među vama, zar ne razumete? Niko nije nepravedniji od onoga koji o Allahu iznosi laži ili koji njegove reči smatra neistinitim. Nevernici zaista neće uspeti. Oni, pored Allaha, obožavaju ono što ne može niti da im naudi, niti da im kakvu korist donese, i govore,
ovi se za nas zauzimaju kod Allaha. Reci, zar da Allaha obaveštavate da na nebesima i na zemlji postoji nešto što on ne zna da postoji? Uzvišen je on i vrlo visoko u odnosu na one koje mu pridružuju. Ljudi su bili jedna zajednica, a onda su se razišli. A da nije reči ranije izrečene od tvoga gospodara, ovima bi već bilo presuđeno o onome u čemu se razilaze. Oni govore, zašto mu njegov gospodar ne pošalje kakvo čudo? Ti reci, samo Allah zna ono što je nedokučivo čulima, pa pričekajte, i ja ću, zaista, s vama zajedno da čekam. A kada im podarimo da osete milost posle nevolje koja ih zadesi, oni opet u vezi sa našim rečima i dokazima smišljaju spletke. Reci, Allah najbrže uzvraća na spletke, naši anđeli, ono što vi spletkarite, zaista zapisuju. On je taj koji vam omogućava da putujete kopnom i morem, kad ste u lađama, i kad one zaplove sa putnicima uz blag povetarac, pa se oni obraduju tome, a kada naiđe silan vetar i valovi navale na njih sa svih strana, i oni tada uvereni da će da nastradaju, iskreno se mole Allahu, ako nas iz ovoga izbaviš, sigurno ćemo da budemo od zahvalnih. A kad ih on izbavi, odmah čine nasilje na zemlji potpuno neosnovano. O ljudi, vaše nasilje koje činite radi uživanja u ovosvetskom životu samo vama šteti, nama ćete posle da se vratite, i mi ćemo o onom što ste radili da vas obavestimo. Život na ovom svetu sličan je zemaljskom bilju na kojem ispustimo vodu sa neba sa kojim se ona izmeša, kojim se onda hrane ljudi i stoka. Pa kad se zemlja okiti svojim nakitom i ukrasima, i kad stanovnici njeni pomisle da oni time raspolažu, dođe naša odredba, noću ili danju, i mi to pokosimo kao da pre ničega nije ni bilo. Eto, tako mi pojašnjavamo reči i dokaze ljudima koji razmišljaju. Allah poziva u raj, mesto mira i spasa, i upućuje na pravi put onoga koga on hoće. Onima koji čine dobra dela pripada lepa nagrada raj, a i više od toga. Njihova lica neće prekrivati tama i potištenost, oni će da budu stanovnici raja, u njemu će večno da borave. A one koji čine loša dela čeka kazna srazmerna onom što su činili i njih će prekrivati potištenost. Nikoga neće imati da ih zaštiti od Allaha, lica će da im budu tamna kao da su prekrivena delovima mrkle noći, oni će da budu stanovnici vatre, i u njoj će večno da borave. A na dan kad ih sve sakupimo, onima koji su druge pored Allaha obožavali reći ćemo, ostanite na svome mestu, i vi i vaša božanstva. Pa ćemo da ih razdvojimo. A njihova božanstva će da kažu, niste vi nas obožavali. Allah je dovoljan svedok i nama i vama, mi, zaista, nismo znali da ste nas obožavali. Tu će svako da zna ono što je preuradio, i bit će vraćeni Allahu, svom istinskom gospodaru, a neće da im bude onih koje su izmišljali. Upitaj, ko vas opskrbljuje sa neba i iz zemlje? Ili, ko vlada sluhom i vidom, ko izvodi živo iz neživog i iz živog neživo, i ko upravlja svime? Allah, reći će oni. A ti reci, pa zar se Allaha ne bojite? To vam je Allah, vaš istinski gospodar. Zar posle istine ima išta osim zablude? Pa kuda se onda odmećete? Tako se obistinila reč tvoga gospodara nad onima koji su grešili, da neće da veruju. Reci, ima li među vašim božanstvima jedno koje stvara iz ničega, a zatim to nakon smrti oživi? Reci, Allah stvara bez prethodnog primjera,
a zatim to oživi nakon smrti. Pa kuda se onda odmećete? Reci, može li jedno vaše božanstvo da uputi ka istini? I odgovori, samo Allah upućuje ka istini. Pa, da li je onda dostojni sleđenja Allah koji ka istini upućuje ili onaj koji nisam nije na pravom putu, osim ako ga Allah na pravi put ne uputi? Šta vam je, kako rasuđujete? Većina njih sledi samo pretpostavke, ali pretpostavke nimalo nisu od koristi istini. Allah uistinu dobro zna ono što oni rade. Ovaj Kur'an nije izmišljen, od Allaha je on potvrđuje ono što je objavljeno pre njega, i objašnjava propise, nema sumnje da je on objava od gospodara svetova. I zar oni da govore, Muhammed ga izmišlja? Reci, pa dajte vi jedno poglavlje kao što je njemu objavljeno, i koga god hoćete, od onih u koje pored Allaha verujete, u pomoć pozovite, ako istinu govorite. Zapravo, oni poriču pre nego što temeljno saznaju šta ima u njemu, a još im nije došlo ni njegovo tumačenje. Tako su i oni pre njih poricali, pa pogledaj kako su završili nevernici. Ima ih koji veruju u istinitost Kur'ana, a ima ih koji ne veruju. A tvoj gospodar najbolje poznaje smutljivce. Iako te oni budu uterivali u laž, ti reci, meni moja, a vama vaša dela, vi nećete da odgovarate za ono što ja radim, a ja neću da odgovaram za ono što vi radite. Ima među mnogobošcima onih koji te slušaju. A možeš li ti da učiniš da te gluvi čuju, ako još i ne razumeju? A među mnogobošcima ima i onih koji te posmatraju, a možeš li ti da uputiš na pravi put slepe, ako još i ne uviđaju? Allah, zaista, nikakvu nepravdu ne čini ljudima, ljudi je čine sami sebi. A na sudnjem danu, kada ih Allah sakupi, učinit će im se da su boravili samo jedan kratak deo dana na zemlji, i tada će jedni druge da prepoznaju. Stradaće, zasigurno, oni koji su poricali da će pred Allahom da stanu i koji nisu uputu sledili. Bilo da ti pokažemo deo kazne koju smo im pripremili, bilo da te pre toga usmrtimo, nama će svi da se vrate. Allah je svedok onome što oni rade. Svaki je narod imao poslanika, i kad njihov poslanik dođe među njima na sudnjem danu, bit će im pravedno presuđeno, i neće im nepravda biti učinjena. Oni govore, kada će već jednom ta pretnja da se ostvari, ako istinu govorite? Reci, sam od sebe ne mogu nikakvu štetu da otklonim, a ni neku korist sebi da pribavim, biva onako kako Allah hoće. Svaki narod ima određeni rok, a kad rok njegov dođe, ni za tren neće moći ni da ga odlože ni da ga ubrzaju. Reci, kažite vi meni, ako će njegova kazna da vas zadesi noću ili danju, zašto je onda požuruju zločinci? Zar ćete tek onda, kad se kazna dogodi, da poverujete? Zar tek tada, a ranije ste je požurivali? Zatim će onima koji su bili mnogobošci da bude rečeno, iskusite večnu patnju, da li ste kažnjeni osim prema onome što ste činili? Oni te zapitkuju, da li je istina ta patnja? Reci, jeste, gospodara mi moga. Zaista je istina, i vi nećete moći da je sprečite. Kad bi onaj ko je bio mnogobožac imao sve ono što postoji na zemlji, sve to dao samo da se kazne iskupi. A kad dožive patnju, sakriće tugu, i bit će im po pravdi presuđeno, i neće da im bude učinjena nepravda. Zar jedino Allahu ne pripada sve što je na nebesima i na zemlji?
Allahovo obećanje je, zaista, istina, ali većina ljudi ne zna. On život i smrt daje i njemu ćete da se vratite. O ljudi, već vam je stigao Kur'an kao opomena od vašeg gospodara, on je lek za vaša srca, i uputa i milost vernicima. Reci, neka se zato zbog Kur'ana Allahove blagodati i milosti raduju, to je bolje od onoga što gomilaju. Reci, kažite vi meni zašto neku hranu koju vam Allah daje smatrate zabranjenom, a drugu dopuštenom. Reci, da li vam je to Allah dozvolio ili o Allahu iznosite laži? I šta misle oni koji o Allahu iznose laži, šta će na sudnjem danu da bude? Allah je, zaista, neizmerno dobar prema ljudima, ali većina njih ne zahvaljuje. Šta god ti činio, i šta god iz Kur'ana učio i kakav god vi posao radili, mi nad vama nadziremo dok god se time bavite. Tvome gospodaru nije ništa skriveno ni na zemlji ni na nebu, nikoliko trun jedan, i ne postoji ništa, ni manje ni veće od toga, što nije u jasnoj knjizi. Zaista, Allahovi odabranici ne treba da strahuju i ni za čim ne treba da tuguju. Oni koji budu verovali i koji se Allaha budu bojali. Njima pripadaju radosne vesti i na ovom i na budućem svetu, a Allahove reči ne može niko da izmeni, to je, zaista, veliki uspeh. Neka te poslaniče ne žaloste njihove uvrede. Uistinu, sva moć pripada Allahu, on sve čuje i sve zna. Zaista, u Allahovoj je vlasti sve što je na nebesima i na zemlji. A oni koji se, pored Allaha, mole božanstvima, povode se samo za pretpostavkama i samo izmišljaju laži. On je taj koji vam je dao noć da u njoj nađete smiraj, a dan da vidite. U tome su, zaista, dokazi za ljude koji čuju pouku. Neki govore, Allah je sebi uzeo dete. Uzvišen je on. On ni od koga nije zavisan. Sve što je na nebesima i na zemlji njegovo je. Vi za to nikakav dokaz nemate. Zar o Allahu da govorite ono što ne znate? Reci, oni koji o Allahu izmišljaju laži neće uspjeti. Uživaće kratko na ovom svetu, a zatim će nama da se vrate i mi ćemo im dati da iskuse žestoku patnju zato što nisu verovali. Kaži im kazivanje o Noji. Kada on reče svome narodu, o narode moj, ako vam je težak moj boravak među vama, i ako vam je teško moje opominjanje Allahovim rečima i dokazima, pa ja se oslanjam samo na Allaha, a vi se, zajedno sa svojim lažnim božanstvima, odlučite. I neka vam odluka vaša ne bude nejasna, zatim je nadamnom izvršite, i ne odgađajte nimalo. A ako se okrenete od mog poziva, pa ja od vas nikakvu nagradu ne tražim, mene će Allah da nagradi, meni je naređeno da budem od onih koji su Allahu predani i pokorni. Ali, proglasiše ga lažovom, pa mi ulađi njega i one koji su bili uz njega spasismo i učinismo ih naslednicima, a potopismo one koji su naše reči i dokaze poricali, pa pogledaj kakav je bio završetak onih koji su bili upozoreni. Zatim smo, posle njega, poslanike narodima njihovim slali, koji su im donosili jasne dokaze, ali oni nisu hteli da veruju u ono što su preporicali. Tako mi pečatimo srca onima koji prelaze Allahove granice. Zatim smo, posle njih, Mojsija i Arona poslali sa našim dokazima Faraonu i njegovim glavešinama, ali su se oni uzuholili, bili su narod zločinački. A kada im je od nas došla istina, kazali su,
Ovo je, zaista, prava vrađbina. Zar za istinu koja vam je došla kažete da je vrađbina? Kazao je Mojsije, a čarobnjaci neće nikad uspeti. A oni rekoše, zar si došao da nas odvratiš od onoga na čemu smo zatekli naše pretke, da bi vas dvojica dobili vlast u ovoj zemlji? Mi nećemo da poverujemo vama dvojici. I faraon reče, dovedite mi svakog učenog čarobnjaka. I kad čarobnjaci dođoše, Mojsije im reče, bacite ono što imate da bacite. I kad oni baciše, Mojsije uzviknu, ono što ste priredili čarolija je. Allah će zaista da je uništi, zaista, Allah ne dozvoljava da dela pokvarenjaka budu ispravna. Allah će svojim rečima da utvrdi istinu, makar to bilo krivo nevernicima. I nije poverovao Mojsiju niko, osim malo njih iz faraonovog naroda, iz straha da faraon i njegove glavešine ne počnu da ih zlostavljaju, a faraon je, zaista, na zemlji bio nasilnik i zaista je bio od onih koji prelaze svaku granicu. I Mojsije reče, o narode moj, ako verujete u Allaha, pouzdajte se u njega ako ste muslimani. Oslanjamo se na Allaha, rekoše oni. Gospodaru naš, ne učini nas iskušenjem za ljude koji čine nepravdu. I spasi nas svojom milošću od neverničkog naroda. I mi objavismo Mojsiju i njegovom bratu, u Misiru svome narodu izgradite kuće, i učinite ih bogomoljama i u njima obavljajte molitvu. A ti obraduj vernike radosnom vešću. I Mojsije reče, gospodaro naš, ti si dao faraonu i njegovim glavešinama ukrase i bogatstva na ovom svetu, da oni, moj gospodaru, zavode sa tvoga puta. Gospodaru naš, uništi njihova bogatstva i zapečati njihova srca, pa neka ne veruju sve dok ne dožive bolnu patnju. Uslišena je vaša molba, reče on, a vas dvojica ustrajte na pravom putu i nikako ne sledite put neznalica. I mi prevedosmo preko mora Izrailjeve sinove, a za petama su im bili faraon i njegova vojska, progoneći ih iz zlobe i neprijateljstva. Pa kada faraon poče da se davi, uzviknu, ja verujem da nema Boga osim onoga u koga veruju Izrailjevi sinovi, i ja sam musliman. Zar sada veruješ, a pre si nepokoran bio i nered si širio? Danas ćemo da izbavimo samo tvoje telo, da bi bio poučan primjer onima posle tebe, ali mnogi ljudi su ravnodušni prema našim rečima i dokazima. I mi smo Izrailjeve sinove naselili u časni predeo i opskrbili smo ih lepom hranom, i tek kad im je došlo pravo znanje, oni su se razišli u mišljenju. A tvoj gospodar će, sigurno, da im presudi na sudnjem danu o onome u čemu su se razilazili. A ako sumnjaš u ono što ti objavljujemo, upitaj one koji čitaju knjigu, objavljenu pre tebe. Tebi istina od tvoga gospodara dolazi, i nikako ne budi od onih koji sumnjaju. I nikako ne budi od onih koji poriču Allahove reči i dokaze, pa da budeš od onih koji će stradati. A oni za koje se ispuni reč tvoga gospodara, zaista neće nikad poverovati. Makar im došli svi dokazi, sve dok ne dožive bolnu patnju. Nije bilo ni jedno naselje koje je poverovalo svom poslaniku, i da im je to verovanje koristilo kako bi se sačuvali kazne, osim Joninog naroda, kada su poverovali. Otklonili smo im tešku patnju na ovom svetu, i dali smo im da još određeno vreme uživaju u životu.
kada bi tvoj gospodar to hteo, na zemlji bi, zaista, svi ljudi bili vernici. Pa zašto onda ti da naguniš ljude da budu vernici? Nijedna osoba ne može da veruje bez Allahove dozvole, a on će dati kaznu i propast onima koji ne razmišljaju. Reci, posmatrajte ono što je na nebesima i na zemlji, a ni od kakve koristi neće biti dokazi i upozorenja narodu koji ne želi da veruje. Zar oni čekaju da ih snađe nešto slično onome što je snašlo one koji su bili pre njih i nestali? Reci, pa čekajte, i ja ću sa vama da čekam. Zatim bi spasili naše poslanike i one koji su verovali. Eto, tako je naša obaveza da spasimo vernike. Reci, o ljudi, ako sumnjate u moju veru pa, ja neću da obožavam one koje vi, mimo Allaha, obožavate, već ću da obožavam Allaha, koji će da vas usmrti i duše vam uzme. Meni je naređeno da budem od iskrenih vernika. I naređeno mi je, potpuno i iskreno se predaj čistoj veri monoteizma, i nikako ne budi od onih koji druge pored Allaha obožavaju. I pored Allaha, ne moli se onome ko ne može ni da ti koristi ni da ti naudi, jer ako bi to uradio, u istinu, bi bio među nepravednicima. Ako ti Allah da kakvu nevolju, niko osim njega ne može da je otkloni, a ako ti Allah želi dobro, pa niko ne može njegovu blagodat da spreči, on njome nagrađuje onoga koga hoće od svojih stvorenja, on prašta grehe i milostiv je. Reci, o ljudi, istina vam je došla od vašeg gospodara, i onaj ko se uputi pravim putem uputio se za svoje dobro, a onaj ko krene stranputicom, krenuo je na svoju štetu, a ja nisam zadužen da se brinem o vašim delima. Ti sledi objavu koja ti se objavljuje i budi strpljiv dok Allah ne presudi, on je sudija najbolji.